Ono što je neki moj utisak, da su ova atletska takmičenja uvek bila nekako vesnik proleća, s obzirom na to da je minuli godina bilo mnogo dece i tako dalje, mnogo interesantnih trka. Rekao bih da se sada nešto promenilo, ali dobro. Kakva je kompletna ocena, koliko je bilo škola, ko je učestvovao, koje su discipline? Tako, ovako. Savez za školski sport Pirot je organizovao danas, 28.4. Okružno, gradsko okružno i međuokružno takmičenje u atletici. Da, to je tradicija. Tako je, i gradsko i okružno, sve zajedno. Tako da smo počeli ove godine. Zbog epidemije smo možda malo imali broj dece, ali bili su oko 50 učesnika, učenica osnovnih i srednjih škola. Tako da imali smo sve discipline, imali smo kuglu, imali smo skoku dalj, imali smo 100 metara, 300 metara, 600 metara, 800 metara, 1000 metara, 4x100, štafetno trčanje, sve protek u najboljem redu. Ispoštovali smo sve epidemiološke mere koje je država Srbija predviđa, tako da sve je bilo u najboljem redu. Imali smo redare, profesore, sve je bilo u najboljem redu. Da li sve škole imale svoje ekipe? Uglavnom su sve škole imale. Međuokrug je imali su iz Vlasotinca neke ekipe, nisu došli tu malo većem broju, ali uglavnom su sve ekipe bile. Sad se zbrajaju rezultati. Vi ćete kao i uvek imati u pojedinačnoj konkurenciji tako i ekipno. Tako je. Pojedinci i ekipno. Odavde najbolje idu? Odavde najbolje idu 19. maja, gde se održava državno prvenstvo u atletici. U Sremskoj Mitrovici. Obično je tamo. Tako. Dobro, ovo je to. Već sutra imate novo takmičenje. Tako je. Sutra imamo okružno takmičenje, zapravo međuokružno takmičenje u rukometu. U rukometu gde igra ekonomska škola devojčice. Imamo iz ekipe iz Leskovca i ekipe iz Bele Palanke. Da. Muškarci? Muškarci su izgubili su utakmicu u Pirotu protiv Bele Palanke. Bilo je u Pirotu. Tako je, bilo je u Pirotu, tako da Bela Palanka direktno ide na međuokrug koji će se održati u Beloj Palanci. Šta je posle rukometa sledeće? Posle rukometa imamo petog imamo futsal, mali futbal, koji je zakazan za 10 časova u Hali Kej za srednje škole. Posle toga idemo na okružnom takmičenju u Dimitrovgradu koji je zakazan za 10.5.2021. godine. Tako je, futbal. Tako je i posle planiramo da odradimo odbojku, planiramo da organizujemo košarku, basket 3x3 i na kraju vidit ćemo kako situacija nalaže zbog epidemije, olimpijske, one naše čuvene olimpijske igre.